Bile smo najbolje drugarice. Bukvalno ništa nismo krile jedna od druge. Ali onda se ispostavilo da ona ipak nije dobra osoba. Ja nisam imala pojma šta se dešava u tom njenom telefonu. Kada smo odpravile te fotke, to je bila kao neka naša fora. Čekaj, kosu da namislim, stani. Ajde. Tako ne mora da. Nisam mogla da zamislim da će svi živi da ih vide. A za to je upravo kriva moja najbolja drugarica. Kad smo se posvađale, šerovala je moje fotke da mi se osveti. Mira, to su ti slike. Što je najgore, poverovala sam da je sve to moja krivica. Nisam mogla ni sa kim da pričam. Nisam znala kroz šta ona prolazi. To mi je najgore. Kao da nisam bila uz nju. Ajde. Što žuriš sa ovim? Ljudi, subota, kafić, može? Prijavila sam nasilje. Imam nove prijatelje. I više se ne plašim. Ne trpi nasilje. Ne boj se. Ne budi posmatrač. Prijavi digitalno nasilje. 1 9 8 3 3